Držano takmičenje iz biologije za učenike srednjih škola održano je u Nišu. Učestvovalo je 270 učenika iz cele Srbije. Katja Dimov, učenica trećeg razreda Pirotske gimnazije, osvojila je drugo mesto u konkurenciji trećih razreda, gde se takmičilo 55 učenika. Na okružnom takmičenju je zaista vel strog bio kriterijum, tako da se nije i mnogo učenika plasiralo na republičko takmičenje pošto je zaista ove godine bilo oštra konkurencija i visok kriterijum. Zadaci jesu bili veoma zahtevni, prosto ja sam dobro uradila, ali je dosta pripreme bilo potrebno za to i smatram dosta znanja, tako da nije bilo lako naći se tamo i raditi te zadatke. Mi smo se spremali od početka školske godine, negde od oktobra, novembra meseca, intenzivno imali smo redovno časove dodatne nastave, profesorka nas je usmeravala kako u vezi gradiva, tako nas i motivisala i posticala na rad. Katja je do uspeha došla uz podršku svog mentora, profesorke biologije Aleksandre Zdravković. Ja se nadam da je tako, ja se zaista trudim i ulažem puno u rad sa mojim džacima. Svake godine prosto imamo neki izuzetno dobar uspeh na državnom nivou i prosto ne želim da taj trend pokvarim. Ja stalno ponavljam da imam neverovatnu sreću, jer džaci koji dolaze u gimnaziju su zaista izuzetni džaci i prosto je sa strane gledano lako raditi sa njima. Ali krenem ja sa njima sistematično od prvog razreda, ovaj, prosto ih inficiram ovaj, ljubavlju prema biologiji i onda to tako nekako čini mi se meni bar ovaj, lako ide postepeno. Za Katijevu takmičarska sezona završena. Po kalendaru ostalo još jedno državno takmičenje, Smotra talenata u Čačku 6. juna. Pirotsku gimnaziju predstavljaće šestor učenika iz biologije, engleskog, fizike i istorije.